misliš o njoj? Nije više, nije više, ne mislim. Sad osjećam i sam sebi, ja tvrdim. Osjećaš? Da. Tvrdiš? Mhm. Hajde. Pa znam ja osto. Znaš. I suku što ja znam ove ostale, jel? Šta? Sad si ti odlučio da se ti inatiš, jel? Ne, ne inatim se. Nemo šta? Šta ćeš ti, ja se inatim. Ne, ti se inatiš samo i sebi. Priznaj to sebi. Šta se inatim samo i sebi? Zato.